Udruženje baletskih umetnika Srbije, UBUS, već četvrt veka tradicionalno u ovo doba godine dodeljuje strukovne nagrade zaslužnim umetnicima. Među nagrađenima za doprinos umetničkoj igri u našoj zemlji za ovu godinu nalazi se ime prve solistkinje baleta Narodnog pozorišta, Tatjane Tatić, koja ovo priznanje dobila za ulogu Tatjane u komadu Evgenije Onjegin. Tim povodom pozvali smo je da se ovoga jutra budi sa nama. Dobro jutro, hvala ti što si došla i čestitke na ovoj nagradi. Ja moram da kažem, imaš 26 godina i kada sam tako sabirala šta je to što si već sve postigla u svojoj karijeri, impresivno za sada. Ili ti imaš taj utisak? Pa, si zadovoljna? Hvala vam. Jesam zadovoljna, naravno, ali naša karijera je kratkog veka, tako da u principu ovo što uradimo otprilike u tim nekim 20. i 30. naravno, ali u 20. su neki, trebalo bi da budu neki najveći uspesi. Tako da ja gledam više to tako, zato što je ipak kratka karijera. Da. Evo, kad sam rekla, jedna od tih stavki koje su zaista za čestitke je i ova nagrada i uloga u Labudovom jezeru. Time smo vas najavljivali sve vreme. Dakle, igrate u Narodnom pozorištu, ali ste deo i trupe Sergeja Polunjina, što je, pretpostavljam, vrlo onako interesantno iskustvo. Kako to izgleda? Dakle, ili možete da uporedite nastupanje u Narodnom teatru i to kada ste deo jedne trupe koje putuje po svetu, pa nastupa? Pa evo ovako, malo se razlikuju, ali pre svega biti u trupi Sergeja Polunjina danas, gde on je najveća zvezda trenutno na baletskoj sceni svetskoj, tako da je velika čast uopšte biti izabran i igrati sa njim i u njegovoj trupi. Za sada smo imali velika gostovanja u Italiji, u Izraelu, u Moskvi i evo sada u decembru imamo u Londonu. Ne znam da li mogu da poredim te dve stvari, Narodno pozorište i gostovanje sa Polunjinom, jer ipak ja u Narodnom pozorištu igram naslovne uloge i to je najviše što može da se dostigne u ovoj profesiji, gde tamo imam neke solističke, ali nije to to. Ipak je ovo nešto igrati u svojoj kući ipak nešto najbitnije za mene. Da, i te naslovne uloge, to je nešto o čemu verovatno svaka devojčica bar u nekom trenutku svog odrastanja sanja. Ti to sanjaš od svoje četvrte godine. Tako je. Kada si prvi put obula te baletske cipelice, pa kako izgleda taj put? Evo, 22 godine u stvari posvećena baletu i osim toga što to tako sve divno izgleda i čarobno, hajde da se osvrnemo na sve one dane, mesece i godine žrtvovanja. Šta se sve žrtvuje u životu jedne balerine? Pa balet stvarno deluje kao nešto i lagano i lepo, srećno i tako dalje, ali stvarno je velika žrtva i surova je vrlo profesija, baš zbog toga što je vrlo kratka, što nas malo ima i svakako nas 30 završi u generaciji, a dvoje do troje možda budu primljeni u pozorištu, a imamo ih samo dva u Srbiji, to je u Novom Sadu i Beogradu. I onda je stvarno problem šta dalje ako ste uložili 15 do 20 godina svog školovanja i to je škola koja traje, ok, osnovna traje celo prepodne ili popodne u zavisnosti od obične osnovne škole, a srednja škola traje ceo dan od 8 do 8 i to je stvarno nešto surovo da se ipak ne bavite time kada završite tih 15 godina školovanja. Tako da to su te neke, da kažem, strane. Da, pitala sam te, nema skijanja, nema klizanja, koliko u stvari i van scene, i van treninga, koliko u stvari morate da budete posvećeni očuvanju svog osnovnog izraženog sredstva, instrumenta, to je vaše telo. Da, pa apsolutno, ipak je to naš alat. Izvinite, videla sam šta ste pustili, ovo je pred 15 godina snimaka. Stvarno ne možemo ni da skijamo, ni da klizamo, ni da vozimo rolere, niti bilo šta što može da ugrozi naše telo ili da dobijemo neku povredu koja stvarno može da nas stavi u krevet na nekoliko nedelja ili nekoliko meseci. Također tu je i šetnja. Posle 6 do 8 sati igranja baleta, vežbanja, ne možemo ni da se prošetamo posle. To je stvarno da sednemo u auto ili da odemo kući i sve četiri u vis. Prosto negde moramo da čuvamo to telo, a ono što je najgore za mene, a pretpostavljam i za mnoge moje kolege, to je ishrana koja mora da se održava i što je ipak nešto najteže kad vam nešto neko zabrani.
Da, i onda pomislite da... To zaista želite najviše. Da, dakle, nezdrava ishrana ne dolazi u obzir. I važno je održavanje u stvari kilaže. Pa kako to polazi za rukom jednoj ženi? Nikako. Polazi za rukom meni lično tako što ću da vežbam mnogo. To je tih 6 do 8 sati dnevno i samim tim ću da izbacim ono što sam unela, da potrošim sve kalorije. Ali ja volim da jedem i volim da jedem nezdravo i zbog toga što nije dobro i ne preporučujem, a i zbog toga trudim se da nekad pojedem ono što volim, ali zato jedem jednom dnevno. Wow, to nikako nije zdravo, bar tako doktori kažu. Ali pored toga što nastupate i pored toga što ste toliko uspešni u tome, bavite se i pedagoškim radom. I ono što je meni interesantno, imate školu za decu, ali imate i za odrasle. I kad sam vas pitala od koliko do koliko godina, rekli ste od 20 do 120. Da. Šta je teže? S kim je teže raditi? Sa decom ili sa odraslim? Pa sa decom je ipak najteže raditi. Sa onim uzrastom bebe, što ih zovemo, to je od 3 do 5-6 godina. Otprilike grupa, sa njima je ipak najteže raditi, držati im koncentraciju, biti animator, jer moramo da pristupimo, da približimo balet kroz neku igru, jer je njima dosadno da rade neke vežbe, prosto mali su još uvek za to i prosto biti animator, držati im pažnju sat vremena i učiti ih baletu, to je ipak ono što je najteže. A šta je sa odraslima teško? Teško ih je... Šta je njihova pogrešna predstava o baletu? To je ono što, dakle, mi kada dođemo, mi svi želimo da budemo kao vi, ali u stvari gde dođe ono suočavanje i shvatanje pa balet i nije to tako kako mi zamišljamo? Pa, dolazi upravo na tim vežbama, zato što ono što vi vidite na predstavi ili na nekom snimku, to je produkt svega onoga što se radi naravno na vežbama. Ali te vežbe ne izgledaju tako kao što izgleda numera koju izvodimo. Te vežbe na prvi pogled mogu da deluju vrlo lako, jer može da se radi tako da je lako, tako što se ne uključi ni jedan mišić. Zapravo baletu radi apsolutno svaki mišić na svom telu. I ono što je najveći problem odraslima, to je koncentracija, koordinacija i misliti na svaki mišić u svakom momentu. Ako misle na ruku, zaborave na noge. Ako misle na noge, ruka ode potpuno. A stvarno treba misliti na 100 stvari u isto vreme. I to je ono što je najteže i prosto uključiti svaki mišić, osvestiti svoje telo i uključiti svaki mišić. E pa divno, ukoliko ste zaintrigirani možete da dođete kod Tatjane, dakle i u Pančevu i u Beogradu imate... Da, u Pančevu kulturnom centru i u Beogradu u Resavskoj. E pa divno, dakle imate na dve lokacije. Hvala vam Tatjana mnogo što ste ovoga jutra bili moja gošća i sa ovom divnom pričom o baletu se opraštamo za danas.